Generalno rakovi su maštoviti, kreativni i intuitivni po prirodi. Oni su dobro organizovani i praktični u svom pristupu što se tiče njihove profesionalne strane. Decembar biće veoma povoljan za profesionalce jer će od početka verovatno dobiti dobre rezultate. Oni će moći da sprovode i primenjuju svoje veštine tokom ovog meseca. Trgovci rođeni u znaku raka će verovatno imati koristi od putovanja. U finansijskom smislu, pozitivni ishodi se mogu očekivati od druge nedelje. Ali ipak mogu da se suoče sa nekim problemima prilikom gomilanja prihoda. Iako se rezultati u pogledu porodičnog života mogu smatrati prosečnim tokom meseca decembra. Pošto gospodar drugog i četvrtog polja Venera nisu u povoljnim pozicijama, što ukazuje da neki prošli porodični problemi mogu isplivati na površinu i poremetiti životnu sredinu. Zdravlje nekih članova porodice takođe može ostati krhko i slabo tokom ovog meseca. Što se tiče obrazovanja, učenici će verovatno dobiti različite rezultate i možda će morati da rade malo više nego inače da bi poboljšali svoje akademske rezultate. U ljubavi su moguće neke temperamentne razlike u odnosima. Posebno u početnim fazama, ali će se postepeno poboljšavati sa napretkom meseca. Oženjenim rakovima možda nedostaje potrebna iskra u vezama. Takođe, rezultati će biti mešoviti što se tiče zdravlja. Karijera rakovi će vjerovatno imati povoljne rezultate u karijeri i profesiji tokom decembra. Tokom prve nedelje, položaj Marsa u vašem petom polju omogućava da pokažete svoje veštine i izvršite svoje planove. Na radnom mestu ćete imati ambiciozan pristup, koji će vam pomoći da brže postignete rezultate. Međutim, oni koji rade u vladinim organizacijama mogu naići na neke iznenadne probleme. Pogodne rezultate doneće i kretanje Sunca, Merkura i Venere tokom druge nedelje. Moći ćete sa lakoćom da savladate svoje neprijatelje i bit ćete voljni da poboljšate svoje veštine koje će dovesti do rasta i uspona u vašoj karijeri. Međutim, možete biti agresivni i manje ćete biti prijemčivi za sugestije i promene tokom ovog meseca, što može naštetiti vašem napredovanju na radnom mestu jer može dovesti do ishitrenih odluka. Dakle, pokušajte da radite na ovim svojim tendencijama da postignete sjajne rezultate u decembru. Sve u svemu, dobar mesec za ljude koji rade u oblastima administracije, marketinga i menadžmenta. Što se privrednika tiče, dobar mesec za agresivno guranje vaših proizvoda na tržište koji već dugo čekaju. Odličan period za putovanja kako biste istražili nova područja i nove mogućnosti. Pošto će se Venera koja upravlja vašom kućom prihoda preseliti u vašu sedmu kuću sa Saturnom, to ukazuje da ste društveni, korišćenje novih oblika tehnologije će vam pomoći da proširite kontakte. Posao i dobitke. Takođe, veoma dobar mesec za one koji žele da započnu posao sa skraćenim radnim vremenom ili sopstveni posao. Finansije sa ekonomske tačke gledišta, ovaj mesec će rakovima pružiti zanimljive rezultate. Tranzit Marsa, gospodara pete kuće, će vam obezbediti dobre rezultate u trgovanju i berzi. Jaka pozicija Marsa i planeta u zemaljskim znacima ukazuju na to da prodaja, kupovina nekretnine i imovina će im obezbediti mnogo dobitaka i profita. Kretanje Venere u vašoj sedmoj kući u konjunkciji sa gospodarom sedme kuće Saturnom ukazuje na to da će kratka putovanja rakovima pružiti mnogo koristi. Ova kombinacija će vam takođe verovatno obezbediti neke dobitke od offshore trgovanja ili poslovanja sa inostranstvom.
Takođe je verovatno da ćete imati koristi od vaših prijatelja, kontakata i udruženja. Da biste imali više koristi od ovog meseca, pokušajte da budete društveni i koristite sredstva komunikacije poput interneta, društvenih medija i tog prihoda će verovatno ostati redovan. Ali položaj Sunca i Merkura u vašoj šestoj kući može ukazivati na to da se troškovi mogu povećati. Možda ćete morati da potrošite mnogo prihoda na zdravlje člana porodice. Neki sporovi takođe mogu uzeti veliki deo vaše ušteđevine, pa izbegavajte bilo kakve sukobe ili svađe tokom ovog meseca decembra. Ovo se takođe može izbeći preusmeravanjem vaših finansija u pozitivnom pravcu preduzimanjem neke važne politike ili ulaganja koja će obezbediti vas i vašu porodicu. Zdravlje. Glavni problem u vezi sa zdravljem sa kojim bi se mogli suočiti rođeni u znaku raka verovatno će biti problemi anksioznosti tokom ovog meseca, koji se onda mogu manifestovati u drugim fizičkim oblicima kao što su bolovi u stomaku i loše varenje. Nedelja će biti impulsivna, gde ćete biti nemirni dok se Mars i Saturn međusobno aspektuju tokom ovog vremenskog perioda. Zatim, od 5. decembra nadalje, većina planeta će prolaziti oko vaše 5. do 8. kuće tokom celog decembra. Ovo ukazuje na zdravstvene probleme vezane za stomak i donji deo stomaka. Tranzit Sunca sa Merkurom u vašem šestom polju, četvrtom polju u aspektu gospodara šestog Jupitera i 8. Saturna ukazuje na to da čak i pod izgovorom malih problema, verovatno ćete zamisliti najgori scenario. Ovo može dovesti do negativnosti i manifestovanja fizičkih problema i može izazvati velike probleme. Dakle, pokušajte da budete optimistični tokom ovog perioda i ne upuštajte se u preterano razmišljanje o malim pitanjima. Svi aspekti vašeg života su dobri. Zato pokušajte da se održite mentalno i fizički prepuštajući se fizičkim vježbama. Prepuštanje hobijima, interesovanjima poput plesa i muzike takođe će vam mnogo pomoći. Ljubav, brak, lični odnosi romantika je u vazduhu za rođene u znaku raka jer pozicija gospodara 5. kuće Marsa u 5. kući ukazuje na povoljna dešavanja na ovom frontu tokom meseca decembra. Položaj Marsa u vašem 5. polju tokom ove nedelje ukazuje na to da će sve razlike u odnosima koje su se desile u prošlosti verovatno biti rešene tokom ovog meseca. Međutim, Mars pozicioniran u 5. kući čini vas zaštitničkim i toplim u ljubavnim stvarima, ali nas ponekad čini previše posesivnim za našeg partnera. To može da im izazove nelagodu i da stvori nepotrebne probleme u inače dobrim odnosima. Dakle, pokušajte da radite na ovoj vašoj tendenciji da postignete bolje rezultate ovog meseca. Rakovi koji ispunjavaju uslove će verovatno dobiti partnera po svom izboru tokom ovog meseca, takođe, oni od vas možda malo oklevaju da podele svoja osjećanja sa osobom koja vam se sviđa. Možda će se osjećati samopouzdano tokom ovog meseca. Dakle, možemo reći dobar mesec za ljubavnike. Što se tiče bračnog života, oni od vas koji žele da prošire svoje leglo verovatno će tokom ovog meseca dobiti dobre vesti. Kretanje Venere u vašem 7. polju tokom druge nedelje decembra do kraja meseca biće veoma povoljno. Ovo ukazuje da ćete tokom meseca ostvariti velike koristi i profit od svog supružnika. Međutim, ponekad Venera prisutna u ovoj kući želja može dovesti u iskušenje da ima vezu van braka, što može stvoriti probleme u bračnom životu. Zato budite oprezni i pokušajte da što više kvalitetnog vremena provedete sa voljenom osobom.
Sve u svemu, izuzimajući nekoliko uspona i padova. Povoljan mesec za oženjene rakove. Porodica, prijatelji za rođene u znaku raka će najvjerovatnije od početka decembra postojati prepreke u vašem kućnom okruženju. Prisustvo Marsa u vašem četvrtom polju tokom prve nedelje također ukazuje na to da neka nerešena pitanja iz prošlosti mogu isplivati na površinu i dovesti do svađa i sukoba u domaćinstvu. Tokom druge nedelje moglo bi doći do sukoba sa rođacima ili unutar porodice zbog nekih sporova oko zemljišta ili financijskih pitanja. Preporučuje se izbjegavanje upuštanja u nepotrebne rasprave i sukobe. U suprotnom će oni biti uzrok mentalne brige i anksioznosti. Ovo je dobar mesec da provedete kvalitetno vreme sa braćom i sestrama i saslušate njihove pritužbe i probleme. To će vam pomoći da izgradite sjajna prijateljstva sa njima. Iako ćete steći nove prijatelje tokom ovog perioda, a stari prijatelji će vam ostati podrška tokom ovog meseca decembra. Porodica će vam pružiti velike povoljnosti. Sve u svemu, osrednji rezultat kada je u pitanju porodični život.